uz crvena ili žuta jaja na vaskršnjoj trpezi u domu porodice Radenković u Knjaževcu uvek se nađu i ona koja podsjećaju na akvarele kakvog velikog slikara. Pa ovo jeste stvarno izuzetno interesantna tehnika, s obzirom da mali broj žena zna da radi ovako da farba jaja. Jaja se farbaju i ja bih odmah i da demonstriram, da pokažem kako se to praktično i dešava. Evo ovako, na prano jaje, ja ih operem zato što su obično nisu, imaju neke flekice, pa ih ja operem. Stavi se najpre biljka, to su najrazličitije biljkice, listići koje ovako ja složim, s tim što to što ja složim, to ne ostane tako, kad se posle to sve ispomera, kad se jaje zavije u travu, to se tek onda napravi taj akvarel i ta lepota koja će posle da se pojavi. I ovako, na taj deo gde se stavi biljka zelena, sveža, stavi se, evo jedan maslačak da stavimo, stavi se kora od luka. S obzirom da se kuva u crnoj farbi, ispašće kontrastne boje, od luka će da se ostane žuti trag, a ovi delovi nepokriveni bit će crni. E, to je to. I sad se sve to spakuje. Kako ste naučili tehniku bojanja jaja? Tehniku sam naučila od jedne starije žene koja nažalost nije više u životu. A jaja je dobila moja drugarica koja je oduševljena tim jajetom, donela meni da ga vidim. Ja sam valjda dva dana nisam spavala, molila sam je da ide da vidi kako se to pravi, da jednostavno zamoli ženu da nam otkrije tehniku, jer sve to što sam ja videla, to je bilo nešto neverovatno. Ja sam se pitala koji umetnik i šta to može da izazove takve šare i takvu lepotu. I ta nam je žena i otkrila tajnu, i to je bilo pre sigurno 20-ak godina, od kad ja i farbam ovako u ovoj tehnici, tako, na jednu malu, manju količinu, 20-ak jaja u ovoj tehnici, a inače volim da imam i prave peraške, znači crveno jaje kao prvo jaje, onda žutu posebno volim, zbog toga i tražim ta bela jaja koja se najlepše farbaju. Od njih se dobije prava žuta boja i žuto jaje. I tako složeno jaje se znači kuva u crnoj ili teget farbi. E sad ti akvareli najljepše, odnosno lepše ispadnu na ovim jajima koja su veća od kokoške? Jeste, to su jaja, gušća jaja. Mi imamo jednu gusku koja je bila darežljiva prema meni, 13 jaja je stela, samo ona jedna. I koje ja čuvam, do duše, baš ih čuvam sigurno mesec i po dana da za ovaj trenutak i za... Pošto su stvarno prelepa ovako, em su velika, a onda su šare, božanstveni, dolaze do izreja više nego kod ovih kokošinjih jaja koja su i mala, a i boja im je sasvim drugačija, tamno, brown ili oker. Prosto neverovatno šta će da, kako će svako jaje da bude različito i šta će od svega ovoga da ispadne. Vidjet ćete, ali to je svako jaje različito i svako za sebe prelepo. Postupak je veoma dug, a i mene ovo pipav je. Ja čovjek hoće da namesti da to sve bude i na kraju se sve to ispomera, ali valjda je baš što su tome da se to ispomera i da se napravi to što će da se napravi. A boga mi, ja da bi 20 ovakvih jaja pripremila za ovaj način farbanja, treba mi sigurno ovaj 2 sata. Thank you.
Uskrsu i šarenim peraškama najviše se raduju deca. Radost najvećeg hrišćanskog praznika ove godine sa bakom i dekom podelit će i najmlađi član porodice Radenković, četvoromesečni Mihajlo.